Poštovani gledalci, evo vidite kako je porumenilo lepo. Prvo od dole pa sam preokrenuo. Dobar dan, dragi prijatelji i poštovaoci kulinarstva. Danas ćemo da pravimo Karađorđeve šnicle. Za to će nam biti potrebno. Evo, ovde imam 5 dobrih svinjskih šnicli. Otprilike je svaka po 200 grama u proseku, to je oko kilo. Onda imam ovde suvi vrat. Zatim imam sir. Nije bilo kajmaka, može s kajmakom, može i sa sirom, evo uzeo sam ovaj sir. Treba će nam jaja, brašno, prezla, ulje, mleko, zatim suvi začin, biber i sol. Znači ima dosta namirnica. Pa da počnemo. Prvo ćemo da izlupamo meso čekića na dasci i da usolimo. Evo, da ne bi sad prljali dasku mnogo i čekić, uzmemo ovaj papir koji je svakako od mesa, on je čist. Stavimo ovako šniclu, malo ovde presavijemo i lupamo polume. Evo vidite kako je to jednostavno, treba biti praktičan. Onda ovako opet malo presavimo ovaj deo. Izlupamo, vidite kako se stanjilo. Nema tu nikakvih problema, može da se improvizuje. Evo vidite kako je to lepo izlupana šnicla. Čovjek treba da bude praktičan u kuhinji. Sa što manje utroška energije da se postignu što bolje rezultati. Tako je u svakom poslu. I sad lepo posolimo, malo utrljamo, preokrenemo stranu, opet posolimo, i ovde protrljamo i stavimo malo bibera. Ne mora mnogo. Ko voli, može i bez bibera, ako ne volite biber. Eto, i prva šnicla je pripremljena da malo odstoji i tako ćemo da uradimo sa ovim svim šniclama. Da ih izlupamo, da ih usolimo, pobiberišemo i da malo odstoje.
Evo, dragi gledalci, pogledajte. Kila mesa, 5 šnicli lepih, svaka po 200 grama otprilike, istučeno s čekićem, ovim drvenim, i usoljeno, pobiberisano. Sad će malo da odstoji, pa će onda da pravimo dalje. Idemo dalje. Sada ćemo da umutimo jaja. Znači jedno 3 jajeta ćemo ovdje da istresemo u tanjir. Tako. Sada ćemo to da umutimo. Ovako uzmite viljušku. I brzim pokretima umutite. Pazite naravno da ne prska. Onda dodamo malo suvog začina. To je dosta. Da mu poboljša malo ukus. I malo mleka. To će biti dovoljno. I malo soli. Pošto smo već meso solili, nećemo pretjerivati sa solju, odnosno sa soli. I još malo ovako izmutimo. Tako, to je gotovo. Sada su ova jaja, ova mešavina sa jajima i mlekom je napravljena u jednom tanjiru, u drugom tanjiru imamo prezlu, u trećem imamo brašno, u četvrtom je meso, a u peti tanjir ćemo da stavljamo urolovane šnicle. Pa da krenemo. Znači uzmemo jednu lepu šniclu ovako. Stavimo na dasku, a ovdje imamo suvog vrata, pa stavimo ovako nekoliko parčadi suvog vrata, recimo 2 će biti dovoljno, i uzmemo sira. Evo, ovo će biti sasvim dovoljno. I sad to lepo ovako uvrnemo sa ove strane i sa ove. I onda ga ovako uvrćemo. Malo se kliže, a držimo prstima. Ako bude viška sira, ovo parče će da bude viška, njega ćemo staviti u drugu šniclu. I evo ga. Pogledajte. Pogledajte vi kako to lepo izgleda.
Šta sad radimo? Stavljamo u brašno. Uvaljamo u brašno. Može malo ovako, vidite, rukom. Zatim stavimo u jaje, u smesu. Ovako. I zatim stavljamo u ovu smesu, odnosno u prezlu stavljamo. Eto, sve je vrlo jednostavno. Evo malo rukom ovako. I ovo sa strane isto uvaljamo u prezlu. I pogledajte. Jedna lepa, debela Karađorđeva šnicla je spremna za prženje. I to lepo stavljamo u ovaj tanjir. I sad uzimamo sljedeću šniclu i ponavljamo postupak. Znači stavljamo ovako 2 suva vrata, zatim sir. Sir kad sečete, secite ga tanje, a možete i ovako malo da ga razmažete. Kao da je kajmak. I onda, kao što sam rekao, ovako malo savijete sa strane. Vidite? I lepo to urolate. Malo stisnete. Evo ga. Lepa, debela šnicla. Stavljamo u brašno. Stavljamo u jaje. I stavljamo u prezlu. Evo ga, spremno za prženje, odnosno panirano, i odlažemo u tanjir. Dragi prijatelji, ove 3 velike Karađorđeve šnicle su panirane i pripremljene za prženje, a u ovoj tacni drugoj imam još 2. Tako da je to ukupno 5. Nije moglo da stane sve u jedan tanjir. Pre nego što stavim da se prži, sad ostalo je ovdje, vidite, ostalo je jaja, prezle i brašna. Sad nećemo to baciti, jel? Šta ćemo da uradimo? Jednostavno ćemo ovu prezlu ovamo da sipamo u jaja. Tako je ovo brašno. I sad ćemo to pažljivo da izmešamo i da napravimo jednu slanu deblju palačinku koju možemo da jedemo uz Karađorđevu šniclu.
Ja dodao sam još malo mlijeka, da ne bude suviše gusto. Masa se već homogenizuje. Evo vidite. I to ćemo da istresemo kad završimo prženje Karađorđevih šnicli. To ćemo da istresemo u tiganj, da ispržimo i to će biti slane palačinke. Recimo umjesto hleba ili umjesto pomfrita može da se jede. Evo, gotovo. Evo vidite, ove panirane Karađorđeve liče kao na neke velike sarme, prilike. Ali nisu sarme, nego su šnicli. Sada je vreme da stavimo u zagrejano ulje i da pržimo. Evo ulje je zagrejano i sada polako stavljamo pažljivo ovu Karađorđevu šniclu. Stavljamo i ovu drugu. I mislim da će i ova treća da stane. Taman je stalo 3. To je onako srednje duboko ulje. Trebalo bi u fritezi da se prži, ali eto nemam fritezu, može i u tiganju. Evo, lepo se to sad krčka, odnosno prži. Kad dole porumeni, onda ćemo da preokrenemo. Poštovani gledalci, evo vidite kako je porumenilo lepo. Prvo dole pa sam preokrenuo, znači ova strana je gotova i sad ovo dole da se isprži. Veoma lepo boju je dobilo, samo morate paziti kad pokrećete da se ne raspadne ili da vam ne prsne ulje. Lepo se prži. To treba otprilike možda jedno 5, 6, 7 minuta sa svake strane. Vidjet ćete po boji. Još malo pa su ove 3 gotove. Evo, dragi prijatelji, Karađorđeva šnicla je završena, gotova, servirana, sa limunom, ide najbolje. Evo, pogledajte je iz svih uglova, ima lepu boju, lepo je uvijena. Evo, ovdje se malčice vidi sir i vrlo lepo miriši, sigurno je veoma ukusno. I ovdje je jedna lepa salata i večera je spremna. Ako vam se ovaj video svideo, lajkujte, šerujte, prijavite se na moj kanal i vidimo se nekom sljedećom prilikom. Prijatno!